Moja snaja je 8 meseci sistematski uništavala mog sina, zaboravljajući jednu ključnu stvar. Ja sam 3 decenije predavala privredno pravo. Dokument na sudijskom stolu imao je tačno 43 stranice, ukoričenu u onu skupu spiralu koju koriste samo ozbiljne advokatske kancelarije. Moja snaja, Aleksandra, koristila je markere da sve izgleda pregledno. Žuto za projekcije prihoda, ružičasto za raspored prenosa imovine. Sve je bilo formatirano sa onom zastrašujućom preciznošću koju ljudi primenjuju samo kada su apsolutno sigurni da niko drugi osim njih i njihovih saučesnika to nikada neće pročitati. Firma se zvala Alpet Capital, registrovana na nekoj adresi u Pančevu. Samo 14 dana pre nego što je Aleksandra podnela zahtev da se moj sin, Danilo, proglasi poslovno nesposobnim zbog navodnog nervnog rastrojstva i nekontrolisanog trošenja. Znam tačan datum jer sam ja pronašla taj dokument, a pronašla sam ga tako što sam vrlo pažljivo pratila ponašanje moje snaje prilikom iznenadne posete. Kad sam osetila da je štampač u mojoj gostinskoj sobi u Kragujevcu još uvek vreo, a da miris svežeg tonera ispunjava prostoriju, znala sam da se nešto valja iza brda. I nisam pogrešila. Ali idem prečicom, što je navika koju imam već 68 godina. Ja vidim celu šahovsku tablu pre nego što drugi uopšte završe postavljanje svojih figura. Moji studenti na pravnom fakultetu su to smatrali zastrašujućim. Moj pokojni suprug Dragan je to zvao mojom najiscrpnijom i najkorisnijom osobinom. A moja snaja? Pa, ona je to zvala bolesnom potrebom za kontrolom. Naravno, to je govorila sa onim svojim savršenim osmehom dok mi je sipala kafu. Dozvolite mi da se vratim na početak. Na moje ruže u Šumaricama, na domaću rakiju koju pečem sa svojim prijateljicama i na 2 gusana, Rajka i Gvozdena, koji u svojim pernatim glavama imaju više časti nego većina ljudi koje sam srela u sudnici. Penzionisala sam se pre 11 godina, nakon 3 decenije predavanja privrednog i stečajnog prava. Moj Dragan je preminuo 4 godine nakon toga. Iznenada, srčani udar, bez velike drame, što je potpuno odgovaralo njegovom karakteru. Prodala sam naš veliki stan kod velikog parka i kupila manju kuću sa lepom okućnicom. Tu sam oformila svoj mali klub. Zapravo, mi smo 4 prijateljice. Mira, penzionisana glavna sestra sa hirurgije, Slavica, bivši poreski inspektor kojoj ni duh ne bi promakao, Ružica, nekadašnji notar i moja malenkost, Violeta, profesor u penziji. Nas 4 smo fermentacioni klub. Zvanično pravimo kiseli kupus, ajvar i domaću medovinu, a nezvanično rešavamo sudbine. Kada se okupimo uz veliku šerpu za paprike, ritam seckanja i miris pečene paprika i varuše pročišćavaju misli bolje od bilo kog relaks tretmana. Te jeseni, problem koji nisam uspevala da prevalim preko jezika, bio je moj sin Danilo. Danilo ima 41 godinu i izgleda baš onako kako treba da izgleda čovek koji pošteno radi. Malo sedih na zaliscima, ruke koje se ne plaše maltera i Draganova čvrsta vilica. On je građevinac od glave do pete. Osnovao je firmu Marković gradnja i podigao je iz pepela. Nije on bogat na način na koji je Aleksandra priželjkivala sa jahtama i vilama na Dedinju. On je imućan kragujevački domaćin koji je brinuo o svojih 50 radnika i koji je svake nedelje tačno u 10 ujutru zvao svoju majku. Prestao je da zove u septembru. Prvo sam pomislila da je gužva na gradilištu u Beogradu. Druge nedelje sam se zabrinula. 3. nedelje sam mu poslala poruku, a on je odgovorio kratko. Sve okej, mama, ne brini, javit ću se. Bez tačke, bez ljubim te. 4. nedelje sam ga nazvala, a njegov glas je zvučao kao eho onog mog Danila.
Bio je prazan, iscrpljen, kao da čita sa papira koji neko drži ispred njega. Aleksandra mi pomaže oko papira, mama, rekao je kada sam ga pritisla. Imam veliki projekat, ne stižem ni da spavam. Ona je preuzela knjigovodstvo i kontakte sa bankama. Kaže da će mi to spasiti. Te noći sam pozvala Miru. Nešto se dešava, rekla sam joj dok sam gledala kroz prozor u mrak. Znam, rekla je Mira svojim oštrim glasom. Čekam mesec dana da to priznaš. Šta misliš, šta kuva snajka? Ispričala sam joj za papire, za promenu u Danilovom glasu, za to što Aleksandra odjednom spasava firmu koju je do juče prezirala, nazivajući je prljavim poslom za majstore. Mira je samo kratko rekla. Nađi način da vidi šta potpisuje. Ako mu je podmetnula generalno punomoćje, Danilo je završio. Nisam odmah reagovala. Htela sam da verujem da sam paranoična svekrva. To je taj prozor nade u kojem svi živimo dok nam se svet ne sruši. Taj prozor je razbijen u novembru kada je Aleksandra došla u posetu. Najavila se iznenada sa onim svojim jao Violeta, baš mi nedostajete tonom. Stigla je u belom besnom autu, a moj gusan koji ne podnosi miris jeftinog karaktera i skupog parfema odmah ju je uhapsio na kapiji. Aleksandra se popela na haubu, vrišteći na svojim štiklama do 12 cm. Violeta, sklonite ovu pernatnu neman, pocepaće mi čarape, vrištala je. To je Gvozden, on je samo na dužnosti, rekla sam mirno sa praga. Smiri se, on osjeća kad je neko napet. Uđi, skuvala sam kafu. Tokom cele te posete, Aleksandra je glumila brižnu ženu. Pričala je kako se Danilo čudno ponaša, kako zaboravlja stvari i kako se ona boji da doživi neki nervni slom. Sve vreme me je suptilno ispitivala o kući. Da li je prevedena na Danila, da li planiram da je prodam, kome će ostati moje ušteđevine u banci i pila je kafu, udeljivala komplimente mojim ružama, ne znajući da ja vidim svaki njen titraj oka. Kada je otišla u toalet, promenila je mišljenje i uputila se u gostinsku sobu gde mi stoje kompjuter i štampač. Nisam je ometala. Pustila sam je da uradi što je naumila. Pre nego što je otišla, sa lažnom brigom u glasu mi je dala neke lekove za smirenje, koje joj je navodno preporučio neki njen prijatelj, lekar. Klimnula sam glavom i spustila ih na sto sa namerom da ih što pre predam Miri kako bi sa svojima u bolnici gde je radila proverila o kakvim lekovima je reč. Kad sam je ispratila i ušla u gostinsku sobu, dotakla sam štampač. Bio je topao. Ja nisam žena koja njuška. Za 68 godina nisam pročitala tuđe pismo, niti otvorila tuđu fioku. Ali štampač koji je topao u sobi gde je upravo boravila žena koja me ispituje o imovini, to profesionalac ne ignoriše. Pritisnula sam dugme za istoriju štampe. 43 stranice, štampane u 9:47 minuta tog jutra. Verovatno je pogrešila mrežu ili nije znala da se njen telefon automatski povezao na moj Wi-Fi koji je Danilo instalirao. Pritisnula sam print poslednjeg dokumenta. Kad je prva stranica izašla, oblio me hladan znoj. Marković gradnja, strategija preuzimanja. Lista imovine na 18. strani bila je zastrašujuća. 3 kamiona, 2 bagera, 4 aktivna ugovora sa gradom. Sve je bilo spremno za prenos. A na dnu sitnim slovima: prenos imovine nakon okončanja postupka za proglašenje poslovne nesposobnosti Danila Markovića. Moja snaja nije htela samo firmu. Ona je planirala da preko svog Petra, za kojeg je tvrdila da je rođak, a ja sam znala da je to njen bivši momak iz studentskih dana, prebaci svu opremu, kamione i ugovore na novu firmu, a Danila ostavi sa dugovima
i dijagnozom trajne poslovne nesposobnosti. Čak je imala spremljene i izjave lažnih svedoka koji bi potvrdili da je Danilo postao agresivan i dezorijentisan. Ročište je bilo zakazano za 28. novembar. 2 nedelje je ostalo do tog datuma. Moja krv je u trenutku proključala, ali profesorka u meni je ostala hladna. Bes je koristan samo ako se pretvori u plan. Te noći nisam spavala. Bes koji sam osjećala nije bio vatren i nekontrolisan. Bio je arhitektonski. To je bes koji gradi tvrđave. Uzela sam svoj žuti pravnički blok i počela da pišem hronologiju. Svaki datum, svaki poziv, svaka sumnja. Zatim sam nazvala Slobodana, mog najboljeg studenta iz generacije 92. Danas jednog od najboljih advokata za privredni kriminal. Slobo, treba mi usluga. Ne kolegijalna, nego ljudska. Moje dete je u pitanju. 10 dana pre zakazanog suđenja, Aleksandra se ponovo pojavila. Ovog puta nije bila sama. Bila je sa tim svojim Petrom, mladićem u jeftinom modelu, koji je pokušavao da izgleda kao profesionalni likvidator firmi. Sedeli su u mom dvorištu ispod stare breskve. Violeta, počela Aleksandra glasom koji je podsjećao na med prepun stakla. Mi smo došli da vam pomognemo. Danilo je loše. On je počeo da priča o nekim investicijama koje nemaju smisla. Mi smo već spremili papire da kuću, ovu u Šumaricama, stavimo pod zaštitu fondacije, da je banke ne bi oduzele kad njegova firma bankrotira. Petar je izvadio fasciklu. Samo treba vaš potpis, gospođo Marković, kao suvlasnika placa. To je čista formalnost da sačuvamo vaš mir. Gledala sam u taj papir. U pitanju je bio ugovor o doživotnom izdržavanju kojim ja prepisujem sve njima, a oni me za uzvrat čuvaju. U prevodu, izbacili bi me za 2 nedelje. Ah, papiri, rekla sam ushićeno, popravljajući naočare. Znate, ja obožavam papire. Podsjećaju me na sudnicu. Slobodane, viknula sam ka kući. Slobodan je izašao na terasu, držeći u ruci mobilni telefon koji je snimao. Aleksandra je prebledela. Ovo je moj advokat, rekla sam mirno, i on baš voli formalnosti, posebno one koji uključuju član 208 krivičnog zakonika o prevari. Želite li kafu ili ćete odmah otići pre nego što Rajko i Gvozden izgube strpljenje? Pobegli su ne osvrćući se, ali Aleksandra još uvek verovala da drži Danila u šaci. Sledeće večeri naše fermentaciono društvo se okupilo. Nismo pravile ajvar. Slavica je donela svoj laptop i koristeći pristupne šifre koje su joj nakratko ustupile bivše kolege iz poreske uprave, ušla je u trag novcu. Violeta, ovo je gore nego što smo mislile, rekla je Slavica, brišući naočare. Ona je za 8 meseci izvukla skoro 200.000 evra kroz fiktivne fakture za coaching i konsultacije preko neke firme iz Bugarske. Sve je to Danilo potpisivao u ponoć. Verovatno je koristila Danilov elektronski potpis, a da on to nije znao. Ali kako ga je naterala da veruje da ludi? Pitala je Ružica, bivši notar. Gaslighting, rekla je Mira. Medicinski fenomen. Svaki dan mu govoriš da je nešto rekao što nije, sakrivaš mu ključeve, premeštaš dokumenta, a onda ga tešiš i govoriš mu da si ti jedina koja mu veruje. Slomiš čoveka dok ne počne da sumnja u sopstvene oči. Narednog jutra sam nazvala Danila. Dođi sutra kod mene, sam. Imam dokumenta koja moraš da vidiš pre 28. novembra. Zašto baš pre 28. novembra? Pitao je tihim glasom, jer je znao taj datum. Već mu je servirala priču o njegovom narušenom mentalnom zdravlju. I on je, jadan, počeo da veruje jer ga je ona sistematski iznurivala. Kada je došao kod mene narednog dana, izgledao je kao senka. Seo je u kuhinju i počeo da plače. Prvi put od svoje 10. godine. Mama, mislim da ja stvarno gubim razum. Ne mogu da nađem ugovore. Banke me zovu za dugove za koje ne znam da postoje.
Aleksandar kaže da sam ih ja potpisao, ali ja se ne sećam. Možda mi treba lečenje. Uzela sam njegove ruke u svoje. Bile su hladne. Danilo, pogledaj me. Ti si sin Dragana Markovića. Ti ne ludiš, ti si meta. Zatim sam mu pokazala 43 stranice. Pokazala sam mu poreske izvode koje Slavica izvukla iz sistema. Pokazala sam mu fotografije Aleksandre i tog njenog rođaka, Petra, koje je Mirin sestrić koji se bavi obezbeđenjem snimio prethodne noći u jednom restoranu u Beogradu. Nikada neću zaboraviti izraz Danilovog lica koje je prošlo kroz sve faze u par minuta. Prvo neverica, pa pokušaj da nađe drugo objašnjenje, a onda smrtna tišina. Nazvao je banku iz moje kuhinje. Saznao je da mu je promenila šifre za pristup poslovnom računu pre 3 dana. Rekla mi je da me voli i da ovo radi da bi me zaštitila od stresa. Rekao je zatvarajući oči. To je bio trenutak kada se u njemu nešto slomilo, ali se istovremeno i nešto novo rodilo, onaj stari kragujevački prkos. Šta da radim, mama? Pitao je. Ništa, rekla sam. Idi kući. Budi isti kao do sada. Pusti je da veruje da je pobedila. Suđenje za starateljstvo je za 7 dana. Slobodan je spreman. Tih 7 dana su bili najduži u mom životu. Dan suđenja u zgradi suda u Kragujevcu bio je siv i kišovit. Aleksandra je došla u pratnji advokata, obučena u crno, izigravajući ucveljenu ženu koja mora da donese tešku odluku radi dobrobiti svog supruga. Danilo je sedeo pored Slobodana, spuštene glave. Poštovana sudija, počeo je Aleksandrin advokat. Moj klijent posjeduje brojne dokaze o progresivnoj regresiji i pogoršanju mentalnog stanja gospodina Markovića. Ovde su izveštaji o nelogičnim troškovima, svedočenja o agresiji. Sudija, starija žena koju sam poznavala iz profesorskih dana, pogledala je u Slobodana. Da li odbrana ima primedbe? Slobodan je polako ustao. Imamo, poštovana sudija. Ali, pre nego što počnemo, molim sud da prihvati kao veštaka i svedoka profesorku Violetu Marković, majku Danila Markovića i dugogodišnjeg šefa katedre za privredno pravo. Sudija je odobrila. Ustala sam. 30 godina sam stajala pred studentima. Znam kako se drži pažnja prostorije. Prostorija je utihnula. Aleksandra me je pogledala sa prezirom, ali u njenim očima se prvi put pojavio strah. Poštovana sudija, počela sam, a moj glas je odjekivao sudnicom kao na predavanju. Ovde se ne radi o mentalnom zdravlju mog sina. Ovde se radi o klasičnom primeru nasilnog preuzimanja imovine kroz prevaru i zloupotrebu položaja. Ovo je strategija iz udžbenika, samo što je moja snaja zaboravila ko je te udžbenike pisao. Izložila sam sve. Izveštaj od 43 stranice štampane na mom štampaču. Slavicinu finansijsku analizu koja pokazuje kako je novac prebacivan na račun rođaka Petra. Snimak na kojem Aleksandra i Petar u jednom restoranu dogovaraju kako će Danila smestiti u sanatorijum nakon što preuzmu potpise. Aleksandra je skočila. To je laž, ona me mrzi, ta žena je luda. Gospođo, prekinula je sudija oštro, sedite. Profesorka, nastavite. Završila sam izlaganje sa dokazom o otrovu. Onim lekovima koje mi je donela, a za koje je Mira analizom utvrdila da su jaki sedativi koji izazivaju konfuziju i gubitak pamćenja ako se uzimaju u kontinuitetu. To je ubacivala Danilu u kafu svakog jutra. Sudija je čitala papire skoro 10 minuta. Kada je podigla pogled, gledala je Aleksandru dugih 30 sekundi. Tišina je bila toliko teška da se moglo čuti kako kiša dobuje po Simsu. Moja snaja je prvi put izgubila boju u licu. Njen advokat je pokušao nešto da kaže, ali ga je sudija prekinula.
Zahtev za starateljstvo se odbija kao neosnovan i zlonameran, rekla je sudija mirno. Ali, nećemo se ovde zaustaviti. Molim sudsko obezbeđenje da zadrži gospođu Aleksandru Marković do dolaska policije. Ovi dokazi prelaze u domen krivičnog gonjenja za pokušaj trovanja, prevaru velikih razmera i pranje novca. Aleksandra je pokušala da pobegne ka vratima, ali je Gvozden, koga sam nekako uspela da prokrijumčarim u hodnik zgrade suda uz pomoć portira, koji je moj bivši student, počeo da gače toliko glasno da se cela zgrada tresla. Jedva sam izbjegla novčanu kaznu zbog narušavanja javnog reda i mira kad je utvrđeno da Gusan pripada meni, ali je ta scena hapšenja moje snaje u hodniku vredela neprijatnosti, bila je bolje od bilo koje telenovele. Prošlo je nekoliko meseci. Danilo je odmah podneo papire za razvod i počeo polako da se oporavlja. Firma Marković gradnja je ponovo radila punom parom. Aleksandra je završila u pritvoru, gde čeka suđenje koje će trajati godinama, a njen Petar je postao zaštićeni svedok saradnik protiv nje kako bi spasao sopstvenu kožu. Danilo svake nedelje dolazi u Šumarice. Sedimo u bašti, on pomaže oko ruža, a Rajko i Gvozden ga prate u stopu, kao da znaju da je on taj koji je ostao čist u ovom mulju. Mama, rekao mi je prošle nedelje dok je pio kafu. Kako si znala? Zašto si uopšte pogledala taj štampač? Pomilovala sam ga po ruci. Sine, štampač je samo oruđe. Majka osjeća mnogo pre nego što se bilo šta odštampa. Pričali smo dugo tog popodneva, a onda, kad je krenuo kući, okrenuo se na kapiji i rekao nešto za što nisam sigurna da sam spremna da pričam. Nešto o Aleksandri, o tome šta je otkrio u papirima koje je Slobodan nastavio da proverava. Možda vam ispričam sledeći put. Postoji jedna balkanska istina koju moja snaja nikada nije naučila. Nikad ne potcenjuj ženu koja je naučila svog sina da hoda, naročito ako ta žena zna svaku rupu u zakonu. Dragi moji, ako vam se dopala ova priča o pravdi i majčinskoj snazi, obavezno kliknite na pretplatu i podelite video. Da li i vi imate neku snaju ili zeta u familiji koji misli da je popio pamet celog sveta? Pišite svoje iskustvo u komentarima, sve ih čitamo. I ostanite pametni i ne potpisujte ništa posle ponoći. Vidimo se u nekoj od sledećih priča. Vidimo se između redova.